Ljudi, dobrodošli u našu gradnju kuće. Stigli smo do građe. Stigli smo do krovanac. Pa dobro, ajde sad dok ne... Meni je kao krov kad crep ide. Aha, ovo sad samo kao građa. Građa. Šalim se, ja pojma nemam. Da, u prošlom videu je bilo par komentara, Naco, jako se trigerujem kad kažeš betonjerka. A ja ne znam kako se drugačije ni kaže meni to sve betonjerka. Ti si, Naco, klasična betonjerka. I što je ovdje hladnije na krovu? Prvi utisak hladno na krovu, čoveče. Za sada odlično napreduje. Inače, mi danas snimamo ovu prvu epizodu večer za pet, pa sad mali uzbuđenja i zima nam, i trebamo da krenemo, nemam baš puno vremena da snimamo kuću. Sve je super, jedino što je sad već došlo hladno vrijeme, gore na krovu je baš hladno. I malo i problem pada kiša, non stop, da majstori ne mogu baš često da rade, tako će ovaj klip izaći ko zna kada. Pa ne samo to, nego i njima je malo nezgodno, najviše mi zbunjiža. Koji je dan datum? 19. novembar. Kažem ja Saki, ako mi ne dođemo uskoro da snimimo šta se ovdje dešava, stavit će krova da vam ništa nismo snimili. Uglavnom, decembar je stigao, ozbiljna je hladnoća. Boga mi jest. Sad je oko 1 stepen. Trenutno na kući se radi krov. Idemo onda da snimimo šta se dešava i kako izgleda. Aj prvo da vide kako je ovdje poslagan crep, da kažu oni da li im se sviđa boja ili ne. Ajde. Pošto imali smo, ako ste gledali prethodne epizode, neke sukobe oko crepa. Šta ti kažeš, Saki, ja se tebi sviđa boja? Meni se sviđa. Ovo je svjetlo brown. E, ovo ti je ovaj famozni završni crep koji će nam faliti. Da, faće nam tog završnog crepa i sad bio je fazon. Ja pitam kao, Saki, je li to neki veliki trošak? Kažem kao, pa kao, jeste. Prvo kao koliko lupam, jel 10, 50, 100 hiljada, kažu nam kao ma 10 hiljada, kao ma nije to puno. Na kraju kažu da će biti 200 hiljada dinara završni crep. Znači, ne mogu da verujem. Imamo neku dilemu oko oluka, mogu da se uzmu oluci kao ove, ovi klasični, kao srebrni ili u bojama. E sad, mi nemamo iskustva i baš pišite ako znate, nego ga pitajte tatu ako se time bavi ili mamu, da li ti u boji, da li oni gube boju vremenom. Pošto je onako lepih, onako nekih brownkastih, to bi nam se slagalo. Ajde, idemo gore na krov. Ovdje se radi. I sad je ovdje već zavetrina, kako je ovo stavljeno, nije tako više hladno kao prošli put. Još malo i krov je gotov. Kaže, majstor 15-20 dana. Ekstra. Saki je otišao sada da priča sa majstorom, ipak neće da stavljaju malter nego te trake i limove. Ništa, ispregovarali smo. Šta kaže majstor? A pa to je oni mislio, ali mi smo nešto krivi. Šta su mi krivi, ne znam. Uglavnom, sad fali ta gibljiva traka, 65 metara. Di to ide, 65 metara, pa ima nema, svi začinu šta 65 metara. Tako da to moramo da poručimo. Oni su već krenuli da stavljaju crp, to nema veze, to je jedan red. Nema, to su oni stavili, vidio sam kako će izgledati i fali ta preklopna. Samo taj jedan red su stavili. Aha, pa lijepo. Da je malo da istestiraju, da isprobaju i da izmere koliko fali. I bit će lepa boja, svakako kad gledam. Biće lepa boja, treba samo da se rešite okolo i krov je gotovo. Dobar dan, dobro ljudi, dan broj 3. Boga mi danas na polju 14,7 stepeni. Jedan jako lep dan, ne moram mnogo da se loži. Pa mi kao dan unutra, bez veze. Pa ne, da će biti napolje. Pa da, da uživamo da idemo u Zološki vrt. Nažalost, danas ništa Zološkog vrta. Jučer nisam mnogo snimao jer kao bio je nedelja slobodan dan, ovo ono, iako je bio slobodan dan, naravno snimali smo večer za pet, ali to ćete vidjeti u nekom posebnom klipu. Idemo na gradilište jer opet ima sporno nešto s majstorima, neka greda, nešto nije kako sam ja hteo, a ja ne znam kako sam ja hteo, tako idem da vidim kako sam hteo. Zovemo limara. Halo, dobro dan, sadarka telefona. Čuli smo se u petak, što je Atila zvao za X-ne. Kažite mi kad se možemo vidjeti da to rešavamo. Meni je to, meni jedino sporno što su majstori na krovu i sad samo to čekaju da bi pokrivali crep, sve ostalo je gotovo. I sad oni su samo te X-ne da se odrade, pa poslije ćemo ovo ostalo kada oni završe, to nije bitno. Novi ženik Bačvanska bebe, jeste. Ja sam vama slao i slike i adresu i sve na mail, na poruku. Ajde važi, samo mi se javite, onda je ovo moj broj. Ajde, ako možete danas. Važi, hvala, zdravo. Kaže, ako može doći danas. Treba si malo da insistiraš. Kao. Pa ne može, čovjek kaže da se raspada, raspada se kaže. Pa rekao je da će u subotu već. Rekao je da će u subotu, pa šta radim? Pa sad, otko znam čovjek, nije mogao zbog nekog razloga. Uglavnom, Naco, aj nemoj da budeš toliko puši, kako se to kaže. Nemoj da budeš toliko napadna. U principu, sad će vidim šta će se desiti, ajmo.
Ne znam da li primećujete nešto ovde, malo. Jej, nemamo nosača. Nemamo sad onako, možete da vidite kao koliki je prostor. Sad ja polažem, ali jedan mali auto će ovde meni ići. Kao, to će biti neki mali krović. Da, vidjela sam da. Slatko je, simpatično je. Sad i terasa sad vidi konačno da. Su ovaj... Onako grandiozna je, moraš priznat. Samo poleti što su majstori stavili sebi. A vidio si. Kad ćemo mi ovo završiti u kuću? Nikada. Joj, pa kao kupite nešto sa šopa. Stvarno, stvarno nam znači. Bukvalno. Smo imali ozbiljan promašaj sa ovom kućom. Baš lijepo kao tavan. Onako ima on throwback kad se studio gradio. A kad stavljamo one majice i to? Peškire. Pa to je za koji dan kad se stavi crep, to sam. Moramo to spremiti. Spremit ćemo, ajde. Za naše majstere. Znači, ovo će prostorija odavde. Znači, kako ide tamo, tamo, tamo. I skroz onu stranu. Ima dosta prostora, kako ti ja šetam brzinski. Ja mislim da ima tačno... Jel su rekli 44? A ovo ostalo će sve biti zatvoreno gipsom, jel? Pa da. Ovde može se napravi ozbiljan prostor, recimo. Za neku bleju kao, soba jedna. Šta ti smisliš, gde si mislila za skladištenje? Pa ili za skladištenje, da bude kao jedan prostor za skladištenje. Da. Koji je skroz okej. Okay. Možemo staviti ono jelku, božićnu i tako neke stvari. I možda vamo, rečemo se može otići, ali ako bi otišao... Onda vamo me još malo je niže, ali moglo bi se raditi. Stvarno, ovo je prostorija. Danas je ko zna koji dan, šta se dešava? Pa imamo jedan problem na gradilištu koji ja nisam znao, znači prošli put kad je bio na incident, ipak su izlili jedan kubik betona na zemlju. Ne znam da se nam se znao. Ne. I sad se to zabetoniralo, to su mi naravno platili skupo. Sad idemo da vidimo s čovjekom, da li može to da malo razbije neki, pošto je tamo došao nekim malim onim, nije ultom nego onim telehenderom. Pa ako može malo kaškom da razvuče ili nešto bar da se desi. To da ga pitamo i ovaj, počeo da dižu crep na kuću, pa idemo da snimam kako to izgleda. Klimar naravno nije došao ni juče ni danas, a ni u subotu. I sad sam ga zvao, kaže, evo me samo što nisam tu. Još jedno pola sata. Tako da, ne znam šta će biti, valjda će doći ovaj put. Stigao nam je limar i stavio x-ne. Ovo su x-ne, ako niste znali, ja nisam. Ovaj majstor kojeg smo našli, mnogo ekspresan čovjek, došao je pre 25 minuta, već su završili. Upakovao je novce, ovaj, premerio je već za crep, za ove oluke, sve koliko šta da poslaće mi predračnik. Tako da, mnogo su efikasni. Svakom čast, mnogo efikasan. I sad jedno boje nas pokaže boju onako. Boja mi... ajde. Ovako. Ovo je boja lima, brown. Pa malo jeste tamna, jer ovo je nam onako baš blago brown, onako više na crvenkasto vuče, onako toplije je. Ovo onako tamno brown, tako da ne znam dalje možda bolje. Ne, ovo je bijelo. Mislila sam da je ovo ona srebrna boja, da li je to možda ipak bolja varijanta. Ajde, će li joj pišu u komentarima. Ajde. Htela sam da vam ispričam, ne znam ni da li da vam pričam ili ne. Mi smo totalno dekintrani zbog ovog krova. I sad ja sam štedila neke pare kao za botoks. Iskupila sam 500 evra za botoks i to tako mi je nekako kao bilo puno. Para, a to ni nije dosta, ono, ako hoćeš tako par stvari da radiš na licu, fazom 1000 evra. I, ovaj, pošto smo bez para, me sad kaže kao moramo da vadimo budžet za botoks, da platimo x-ne. I x-ne koštuje 576 evra, te x-ne, pa botoks je džabe, bre, ljudi. Znači, čim se stabilizujem, imamo da se bodem, ono, i po licu i po telu. E, sad vidi s kim ja živim. A ja se ne bih bol po licu da mi plate. 570 evra, koliko već. Ko je opasan pas? Čuvar kuće. Ko brani ovu kuću? Žika odsetnik, gde si Žiko faco bre, šta ima? A? Prošlo ošte ova izgrizla. Đubre, ubit ćemo je. Mi poštujemo stare slovenske običaje, tako da ćemo da odnesemo majstrima dokite. Znači dobit će 400 ubrani majice, peškira. Ne znam zašto znam da svi kače peškire, to je kao nešto ono... Imamo 4 peškira i malo pića. Rakija kajsija. Znaš? Ne, rakija je šljiva 2014. U dobro rakija. Znaš ovo, rakija, šampanjac. Oni vole vino, pa ćemo može, i 2 litra. I 2 litre vina. Na, za čim je videla šampanjac, to je to. Stigli smo, da vam majstrima da okite krov. Ajde. Sad kaže majstor da je po njemu crep jako loš. Ovaj betonski. Ovaj betonski kaže da nikako betonski crep stavlja na kuću, samo glineni. Ovo ko je izmislio je totalni. I kaže da, je, da ga ljudi uzme zato što je jeftiniji. On nama je delovo da je skuplji. Jeste, da. I ovaj, kaže onda, kao staklo je. Kaže, čim ga pipneš, pukne.
Pa eto, ko bi rekao? Kaže, ovo što ne možeš se popneš, da gaziš po njemu ništa. Kaže, one stare, možeš skakat po njima ništa. A da nam je ranije rekao, mi bi razmislili. I to. Ja ne znam, nama su svi rekao, koga su pitali. Ma uzmi, to je betonski, to je dobro, nešto, ne hvati se. Mislim, ja vremena će biti neki problem. Šta su što rekli, ne hvata se ovaj... Mahovina ovo... Mislim, na studiju se stvarno, dobro, ne, nije dugo studio sagrađeno, ali stvarno nema mahovine. Nema. Pa dobro, znači za jedan dan su radili garažu. Znači treba im još ovaj veći prostor ovde. Trenem sigurno 3 dana. Da. Pa brzo to ide, mogu ti ja reći. Ne znam da li to inače tako, ali baš, oni su baš brzi. Da, ovaj majster radi kao ludi. Preporuke za njih. Nema i puno ekipi, ali rade. Tako da, ako vam trebaju dobri majstori, možda nam ostavimo telefon, ubijaju. Znači, pogledaj, ovo ptice mi nakotale dron. Pogledaj, dron mi zabada, neće da vozi. Od senzora se blokirao. Gdje su? Ne mogu da verujem, prvi put se dešava u životu. Ja ušao u neko jato ptica, neće da radi. Gledaj, vidi, naleću na mene. Hit. E sad da pričamo nešto malo o nepredviđenim troškovima, pošto bilo ih je dosta. Ja ću nekako početi od početka. Kad smo krenuli da gradimo kuću, odmah kažem nismo računali da će biti ovoliko. Jedino naše iskustvo do sada je bilo studio koje smo gradili. I to smo računali u odnosu na to duplo skuplje da će biti. Da, računali će biti duplo skuplje, a ispalo je 4-5 puta skuplje nego što smo očekivali. Zaista su cene nenormalne i kapiram da, mislim, evo prvi mi veze nismo imali dok smo počeli da gradimo koliko su cene otišle kod gradnje. Da, tako da ono, beton je 120 eura kubik, što je duplo skuplje nego kad smo gradili studio. Ali ajde ono, da kažem, nije tako drastično odšlo kao recimo neke druge stvari. Kao ono, što na primjer građa. Da, kao što je primjer građa koja je bila, ja ne znam koliko puta skuplja, stiropor koji je bio isto ludački koji je izgoreo. S tim da smo mi stiropor uzeli još prošle godine. Građu smo morali da sačekamo, to smo uzeli sada. Da, uzeli smo i tung blokove, crijep i cigle i deo gvožđa. Da, e sad to je isto jako, jako zanimljivo, recimo ja ne mogu da skontam, mislim ja kapiram sa marketinške strane kako to funkcioniše, a možda je malo nepravedno ovako prema ljudima, pa eto dobro, recimo da vam kažem, znači mi smo kupovali crep, 79 dinara komad, sad kupili smo ne znam koliko je trebalo, sad lupit ću 3000 crepova, možda nije trebalo toliko, ali trebalo je baš dosta crepova. Ja mislim da je trebalo što fali. Trebalo da, 3-4000 crepova je trebalo da se kupi, znači kupili smo te crepove i kupili smo ne znam 5 levih, 5 desnih i onih poklopaca ne znam 20. Da se to testira, taj neki prvi, da vidi se koliko će trebati i onda da se poruči ostalo. I to ostalo, što smo poručivali, je stiglo, pre neki dan je stiglo račun, 128.000 dinara. Za završne crepove? Za završne crepove i za te poklopce. I ja onako, kao fazon, gledam račun, neka, mora da je neka greška. Jer znam koliko sam platio sav crep za celu kuću i sad ovo malo što je stiglo, to je stiglo lupam u onoj pola palete neke, a pre je stiglo 10 paleta. Rekao da vidim garant neka greška. Ja nazvao, kao ne, nije greška, kao komad tog crepa 1160 dinara. Ja kao čekajte, kako 1160 dinara? Pa to je kao cena sada. Znači crep, običan crep je 79 dinara ili bio je 79, sad je možda jedno skuplji. Sad je možda 80-90, ne znam. Znači on košta 100 dinara, neke 200, taj jedan crep. Taj crep se isto pravi kao i ovaj završnik, kao i bilo koji drugi crep, samo je kalup za izlivanje drugačiji. Znači isti materijal, sve isto, boja, sve isto. 1160 dinara. Nismo računali neke stavke koje su kao male, ali kad se nakupe isto bude tipa isto cijeno kao i crep. Kao što je folija, ekseri, nam je trebalo brdo eksera i čega još? Ma fale svega, ne znam svega. Da, ba... Znači lupit ću limar, vidite se to ovom vlog stigla ili vlog. Znači, pita majstor koliko košta to da limar dođe da uradi, pa 10-12 eura maks. Nazovemo limaru, kaže 25. Jeste. Znači, kad čovjek koji radi u građevini 30 godina ti kaže da to 10-12 eura i da tako radi ceo život, znači njemu kad su rekli imate facu, bacimo mu snimak, znači kad je on 25 eura, a u lebe mekani. Šta je nama, naš zapravo najveći problem? Mi kad smo krenuli da gradimo kuću, mi ste li kuća bude prizemna. To je bila neka naša ideja, puno ljudi nas je podržalo u tome stari koji su rekli to je najbolje, nema stepenica u kući, posjeka se stari, ne, evo recimo moja majka, ona se popne na sprat. Nikad, a jednom godišnje, znači ono kad nešto baš mora se desi, pa da se popne, to recimo jednom godišnje, znači uopšte na sprat se ne penju, jer ima, ne znam, 15 stepenica. Meni delo je kao šta 15 stepenica, tu studiju svaki dan ima 30 komada, popne se bez problema. Međutim, ona kaže da je to njoj veliki problem i da, ono, da izbegavam ja lično u svojoj kući stepenice. Mi smo došli na tu ideju da mi
ćemo napraviti prizemnu kuću. I to je bilo to. I mi smo imali neku računicu, tu prizemnu kuću, koja će biti 186 kvadrata, kao što i jeste, i imaće jednu garažu i to je to. I mi smo skontali, to je okej, bude došla deca i to tamo će biti ono prostor za sve i kraj. Međutim, kad smo mi to krenuli da crtamo, tu se pojavio otac koji je rekao, kuća na selu bez podruma je, to je loše, to niko ne radi, niko nema kuću bez podruma. I onda smo mi tako pitali neke druge ljude i svi su nas podržali, kao, ma kakim kuću bez podruma, to je katastrofa. I onda smo mi, kad smo napali podrum, onda smo mi shvatili da smo mi bukvalno potrošili para za jednu kuću. Pa, ne baš, ali... Ali, jako puno para otišlo na podrum. I to je recimo nešto mi nismo računali u startu kao podrum i na kraju kad smo sve digli, kad smo došli do, do te druge ploče, svi su rekli kao nemoj sad da ne ostaviš rogove, ne znam šta, ne mora tamo nikada da bude pa, kuća. Pa u suštini glupo je zato što da. Mi u studiju smo već pretrpani, mi nemamo mesta, ni za šta. Znači prostor je generalni problem i jasno je nama da ljudi žive i u manjim stanovima i sve to stoji, međutim onako nešto normalno da imaš mesta da skladištiš, da ostaviš novogodišnju jelku, da ostaviš, nemam pojma, ukrase da brdo, mislim, evo ja kažem za studiju, već smo pretrpani. Znači, zapravo, uvek fali prostora. Dobro, studio je baš specifičan, pošto ima stvari za snimanje, imamo 30 kubika kocaka i takve stvari. Mislim, to normalni ljudi nemaju. I ovih vrteški, čuda to kad se posastavlja, ovih svetala, to se sastavlja, to je ogromno, to je gabaritno veliko je i nema gde da se stavi posto. Ono što definitivno smo primetili da mi je raspoloženje baš loše. Mene je počelo da steže oko srca u poslednjih par nedelja. Pa ne znam da li mi je od hrane koja mi je, koju očajnu hranu jedem masnu i slatku ili od nervoze. Ali iskreno, psihički pritisak je veliki jer stalno te neko zove, sakija, mene nebitno, treba ovo, treba ono, treba ovo, treba ono, to sve nisu uopšte neke male cifre. I mi smo donekli možda krivi, mi smo možda trebali da sednemo sa nekim onako realno. Zato što šta je problem? Ti nam kažu treba ti podrum, mi odemo kod ovog čovjeka koji crta, mi ga pitamo da, ali naš on radi na kvadraturu. I znaš, tu niko ne deli baš... Iskrene, kao sam. Kao neke skroz iskrene savete. Svi su oni više kao naš. Mislim, nisu to neiskreni saveti. Vidi, ja mislim da nama treba podrum. Nego prosto... Slažem se, ali da je neko rekao podrum će biti toliko i toliko, mi bi rekli, nećemo imati podrum. Bilo je komentara u jednom od prošlih videa, ne znam li je baš prošli ili... Čitamo mi to baš onako kajete, tako da pišite slobodno. Vi niste normalni, toliko para ste spucali u kuću na selu i ja skroz razumem taj komentar. Mislim, uopšte, videla sam da je bilo odgovor pa malo nekako svađanje. To nije bio nikakav zlonamran komentar. Prosto mi imamo razloge zašto smo se odlučili za selo. Prvo jer smo mi želeli da gradimo kuću. Gradske lokacije u Subotici, konkretno pričam. Da, mi smo htjeli da prodagradimo u gradu. Koje su normalne, znači ne pričam o brutalnoj lokaciji, nego o normalnoj, placevi su baš skupi. Oko 50.000 evra. Da. A za dobre lokacije ni ne možeš ti baš da kupiš. Plac uglavnom se kupuje za zgrade. Znači, da samo da objasnimo šta je lokacija. Znači, nismo sad gledali centar grada, tako neku glupost, da mi ne mislite da smo ono totalno... Da, zona 1 ili zona 2. Nego smo gledali, znači, samo da bude neka osnovna škola, koja je neka, ono, normalna, i da dete može da razumeš relativno blizu da bude ta škola. Eto, to je bio kao neki uslov, i da ako, najgore slučaj, ima bus neki blizu, da se može otići do centra. I to je bilo to. Ja trenutno ne vozim kola, mislim, planiram da polažem, ali pojma nema kakva će biti situacija i meni prosto, kako da kažem, ne odgovara da ja moram da idem sa busom svaki dan, za koji isto moram da se cimam da dođem do busa i sve, mislim, u Žerniku mi je onda bliže bus, kako da objasnim. Tako je, znači, mi smo gledali te neke lokacije u Subotici i računali smo nacije bukvalno jednostavnije da iz Žednika ode u centar grada nego sa te lokacije u Subotici. Jest. I više vremena treba iz Subotice nego iz Žednika. Tako da uopšte naš ono nema računicu. Stvarno ljudi koji žive tu znaju. Znači stvarno nema računicu. Pogotovo što je gužva u gradu, težak, sad sve teži saobraćaj postoji u Subotici, bukvalno ono postajemo Novi Sad, a Novi Sad je već postao BG. U Subotici postoje neke lokacije koje prosto nam dođu isto kao Žednika. Gde možda se kupi plac za pristojne pare, ali to je značajno udaljeno. I ja razumem sad na šta ljudi misle. Prosto na selu nikada ne možeš da dobiješ istu količinu novca za kuću kao u gradu. I to je istina. Međutim, sada već, evo iskreno, prošle godine su se prodale 3 kuće u Žerniku. Mislim, ni nema, ako ima jedna ili dve kuće na prodaju, ni nema nešto mnogo za dosta pristojne sume. Ne znam kako će biti situacija za 10-20 godina, ali nama je ovdje i posao i onda prosto bi možda bilo malo i suludo, naravno mi ne znam što će biti za 10-20 godina, ali da putujemo na posao, da bi gradili kuću u gradu,